Ja sam Aleksa Krstić i dolazim iz škole 8. septembar. Aleksa, završen je drugi dan završnog testa, danas matematike, juče srpski. Kako si zadovoljan, kako si uradio? Pa, matematiku sam uradio malo bolje nego srpski. Srpski je po meni bio malo teži, književnost je bila mnogo teža. Dobro, šta očekuješ? Pa, očekujem da će najbolje matematika proći. Dobro, a šta upisuješ posle osnovne škole? Upisujem tehničku školu, mehatronika. Ja sam Maja Kostić i škola sam 8. septembar. Kako je prošao završni ispit? Da li si zadovoljna kako si uradila srpski, kako matematiku? Pa, prošao bolje nego što sam očekivala. Mislim da je sad bilo lakše nego na pripremnom tom testu. I zadovoljna sam kako sam uradila i očekujem sve najbolje. Gde očekuješ bolje rezultate? Na srpskom. Ne znam baš matematiku. Dobro. Kakvi su planovi za dalje? Pa ništa, upisujem gimnaziju audiovizualni smer.